Svako ko nije proveo više od 5 godina van naše planete upoznat je sa tim da sve što uradimo, bilo online ili offline, ostavlja digitalne tragove. Svaka kupovina karticom, svaka pretraga na Googlu, svaki pokret koji napravimo dok je naš mobilni telefon u džepu, svaki like. Posebno svaki like. Da, posebno svaki like. Svi mi volimo lajkove i prosto obožavamo da klikćemo, to je nešto jače od nas. Ali, oni otkrivaju mnogo toga o nama. Ne možete ni da zamislite. Evo, na primjer, psiholog Michael Kosinski je utvrdio da je potrebno oko 300 vaših lajkova da bi drugi o vama znali više nego i vi sami. I verovatno se pitate kako se to radi i koliko uopšte znamo o uticaju digitalne revolucije na nas, našu budućnost, medije i ono što je najvažnije, kako da se snađemo u toj čitavoj priči. Odgovore tražimo u studiju znanja. Dobrodošli. O odnosu starih i novih medija razgovarat ćemo sa dr. Milicom Jevtić, asistentom na Fakultetu političkih nauka u Beogradu i našom koleginicom. A svet u kome živimo menja se vrtoglavom brzinom pod uticajem novih tehnologija i o tome kako to utiče na nas razgovarat ćemo sa docentom doktorom psihologije Kristinom Brajović-Car. Kristina, prilagođavanje ovim promjenama deluje kao trčanje maratona, zar ne? Pa čini se da je tako, da. Posle ćemo više o tome, ali tako, vi morate da nam odgovorite na koji način to utiče na nas. A medijske inovacije, između ostalog, utiču i na one koje se bave muzikom. Zato je sa nama Sanja Vučić, naša džez, regije, ska, dub i punk rock pevačica. Da, i predstavnica Srbije na Eurosongu prošle godine. Dobro nam došli. Ivana? Vinka, veliki lajk za tebe i tvoje gošće od mene. A što više lajkova, što više šerova i što više postova u današnje vreme na neki način znači potvrdu za ono što radimo. I u želji za pažnju mnogi u tome preteraju, što uopšte nije neophodno, a sve to će nam pokazati i Nenad Blagojević, novinar i autor bloga Priče s dušom. Nenade, za relativno kratko vreme vi ste imali čak preko milion pregleda vaše stranice. Da, milion pregleda, mnogo miliona lajkova, a pre svega to su moji čitaoci koji su delili te priče sa dušom. Tako da, eto, tako smo zajedno svi stigli do tog prvog miliona. Svaka vam čast i vi ćete nam danas otkriti kako vam je to pošlo za rukom. A talenat i kreativnost su nešto što novim medijima daju vetar u leđa. I upravo zato danas je sa nama Aleksandra Jovanić, doktor digitalne umetnosti, programer i prošlogodišnja pobednica konkursa Evropske mreže digitalne umetnosti i nauke. Kroz njene imaginarne mape pokušat ćemo da saznamo nešto više o sebi. Molim vas jedan aplauz za Aleksandru Jovanić. A u svet novih medija, odnosno u svet budućnosti novih medija, tehnologija, novih ideja i interaktivnosti uvodi nas neko ko već dugi niz godina u teoriji istražuje šta je novo u medijima i posle to primenjuje u praksi. Profesor doktor Stanko Crnobrnja. Profesore, koliko daleko možemo da vidimo u budućnost u tom smislu? Mi možemo toliko dobro da predvidimo da ljudski um to ne može ni da prihvati. Na primjer, za ove mlade ljude koji će za 20 godina imati oko 35-40 godina, sljedeća informacija. U tih 20 godina tehnologija će toliko da osnaži da će biti milion puta snažnija nego danas. Ovo je jedna izuzetno uzbudljiva tema i otvara niz drugih pitanja. Mnogo od njih postavljaće vam naša publika. A sa nama su danas učenici 13. Beogradske gimnazije, budući heroji. Ni saveti nisu od naročitog značaja. Svi će insistirati na onome čime bi oni voljeli da se ja bavim. Teško da iko može zamisliti šta se sve zaista prepliče u mojoj glavi. Šta radi ovaj ovde? Okej. Nisam očekivala da se iz ovih ogromnih korica stvarno nalazi nešto zanimljivo. Teško je reći roditeljima da ne želim da budem lekar, na primjer. Nije lako shvatiti šta je to što bih mogla da radim svaki dan i da uživam u tome. Kako je lepo i lako kada to znaš, kada pratiš svoj san. Samo, da li je to dovoljno siguran put? Nije ni važno. Sport te nauči i da gubiš. I da pobeđuješ. I pokušavaš opet. Kao što ću ja sada ući u učionicu na koju prvu naiđem
Tako se i u životu neka vrata otvore potpuno neočekivano. Danas pričamo o feudalnim odnosima u srednjem veku. I sada na... Kad bolje razmislim, možda ovo ima smisla. Ako želimo da stvorimo dobru budućnost, moramo da znamo o prošlosti. Previše mogućnosti. I isto toliko velike šanse da pogrešim. Postoji li neko na koga bih stvarno trebalo da se ugledam? I da li to uopšte ima smisla? Mi smo uz pomoć profesorke psihologije realizovali naučno istraživanje na temu Moji heroji. Naš uzorak su bili naši vršnjaci iz naše škole. Imali smo razne ideje i razne mogućnosti, ali nama je ova ideja je sada i aktuelna, dotiče veliki broj naših vršnjaka i zbog toga smo se mi odlučili da radimo baš ovu temu. Imali smo pitanje o kojem smo, koje smo našim ispitanicima dali slike i ispod slika da napišu ime osobe koja je na slici. Tu smo imali kako istorijske, tako i savremene ličnosti. Poražavajuće je to što je samo 1/5 naših ispitanika znalo da prepozna Mihajla Pupina, dok imamo i zanimljive primere kada su za Nadeždu Petrović mislili da je Desanka Maksimović ili za Jovana Krkobabića mislili da je Mahatma Gandhi. Jedno od pitanja bilo je šta roditelj predstavlja za naše ispitanike i pored mnogih negativnih opcija kao na primer neko ko ne razume razmišljanje moje generacije ili neko ko samo dosađuje svojim pridikama, ipak je najveći broj naših ispitanika odgovorio da roditelji za njih predstavljaju najveću podršku, što dokazuje da je porodica zapravo i dalje možda nešto što je najcenjenije. Nažalost, većina naših ispitanika, čak 68%, odgovorilo je da svoju budućnost vidi u inostranstvu i bilo je pitanje prioriteti u budućnosti i to nas je prijatno iznenadilo da je većina naših ispitanika odgovorilo da je njihov prioritet u budućnosti i oslonac porodica. Ono što smo mi zaključili iz našeg mini istraživanja jeste da su naše generacije možda prikazane lošije u medijima nego što to stvarno jeste i da mladi još uvijek imaju svoje prave uzore. Naši uzori i heroji u velikoj meri zavise od toga šta pročitamo u novinama ili na internetu. Pogledamo na televiziji, čujemo na radiju i tako dalje. Pa da počnemo od demistifikacije današnjih medija. Mediji se menjaju, unapređuju, imamo nove medije. Pa Milice, šta se to dešavalo posljednjih 10-15 godina? Imamo uvek onu debatu o tome da li će novi mediji ugroziti stare. Pa ja nemam tako apokaliptično viđenje novih medija, niti mislim da će novi mediji ugroziti stare na način da stari nestanu, jer se to nikada nije desilo u istoriji, a već bi moralo da se desi. Ako pogledate, imali ste štampu, 20. godina 20. veka javlja vam se radio, sa štampom se nije desilo to da je ona nestala, već je, nekako su provocirane komparativne prednosti štampe. Imate nedeljnike, news magazine na zapadu, posle televizije i opet imate drugi talas istraživačkog novinarstva i posle pojave televizije 50. godina 20. veka i vi ako pogledate onu 83. godinu kada se kompjuter pojavio na naslovnoj stranici lista Time, kada se mislilo ovo je već kraj, ništa se nije desilo. Na kraju krajeva vi imate internet koji radio ne slušate više na tranzistoru, možete ga slušati i na internetu, to je i dalje radio. Takođe, televiziju možete pratiti na internetu, štampu možda ne čitate i možda je nećete čitati, pogotovo ova generacija koju zovu Facebook natives. Možda je neće čitati u papiru, ali to će dalje biti nešto što ima formu štampe. Hvala Milice. A sad, negde šta nam današnji mediji govore o nama? Na koji način oni oblikuju naš život? Što se tiče novih medija i nas samih, znači negde mogli bismo da kažemo da su nam oni omogućili ono što nam je kinematografija odavno predviđala, a to je da smo postali kiborzi. Na koji način? Prosto ne možemo da vidimo sebe, svoju egzistenciju, pa doživljaj sebe, svest o sebi izven odnosa sa novom tehnologijom. Oni postaju jedan produžetak selfa, ali ne samo selfa u smislu nekakve nadgradnje, nego na izvestan način postaju nešto bez čega ne možemo da zamislimo da funkcionišemo. Znači, oni postaju produžetak naših sposobnosti, produžetak našeg intelekta, našeg obrazovanja i naravno da se u tom smislu odražavaju i na neposredne, direktne odnose
Tako da, ukoliko smo navikli na ono što se zove asinhrona komunikacija, da sačekamo na odgovor ili da opet mi smo ti koji sačekamo da nam drugi odgovore, onda se možda malo i negde gubi strpljenje potrebno za interpersonalnu međuljudsku komunikaciju. Na koji način se ta digitalna revolucija odrazila na muzičare? Prvo se to odrazilo na izdavaštvo. Prosto, retko ko se libi da više se bavi fizičkim izdavanjima, doduše naravno nije isključeno da se to dešava, ali uglavnom svi potežu za tim online izdanjima. Prvenstveno što se tiče meni i mog benda, uglavnom, to jest mahom smo online izdavali sve to što smo stvarali, ali prosto to materijalno više nije toliko prijemčivo, nije ni pristupačno koliko je to samo online izdavanje. Znači, dali su novu mogućnost da prosto objavite tako, nešto jeste, na ovakši način. Što se tiče same produkcije i generalno kvalitete. Prosto novo doba je došlo. Dobro, hvala vam. Vratit ćemo se ovom razgovoru. Imamo još pitanja. A ja sam nestrpljiva da mi objasnimo onu priču o lajkovima. Evo sad ćemo za koji trenutak. Samo da pogledamo najpre još detalja u vezi sa onim istraživanjem koje sam pomenula na početku emisije. Psiholog Michael Kosinski razvio je metod analiziranja ljudi u zavisnosti od njihovih aktivnosti na Facebooku. On tvrdi da na osnovu 68 Facebook lajkova korisnika može da predvidi njegovu boju kože sa 95% tačnosti ili, recimo, seksualnu orijentaciju sa 88% tačnosti. Ali tu nije kraj. Na sličan način Kosinski procenjuje inteligenciju, versku pripadnost, zavisnost od alkohola, droge ili cigareta. 70 lajkova mu je bilo dovoljno da otkrije o nama više od naših prijatelja, 150 da nas upozna bolje od roditelja, a 300 lajkova da zna o nama više od našeg partnera. Više od toga može čak i da nadmaši ono što mislimo da znamo o sebi. Evo, profesore Crnobrnja, meni ovo zaista zvuči neverovatno. Dakle, ima li sve to smisla i kakvi se mehanizmi kriju iza toga? Ja sam na početku rekao da je teško za nas prosječne ljude da shvatimo neke stvari koje tehnologija donosi. Mislim, samo da pojasnimo, to je jedan ozbiljan eksperiment između Univerziteta Stanford i Oxford, koji su u stvari, koji je jedan od nizu eksperimenata koji nas pripremaju na onu veliku priču o veštačkoj inteligenciji. Daleko od toga je to neverovatno, ali da pojasnimo da je ova grupa u stvari psihologa u tom eksperimentalnom ambijentu koristila kompjuter u stvari kao alat prepoznavanja, psihološkog definisanja, profilisanja, svega onog što se radilo pešački, kako se to kaže, vekovima. I sada te radnje treba da zameni i nova tehnologija. A kad dođe do veštačke inteligencije, onda je to samo pitanje prepuštanja svih tih radova i radnji samoj veštačkoj inteligenciji. A vi ste psiholog, Michael Kosinski takođe. Da li možete da nam objasnite na koji način je u stvari on došao do ovih rezultata i koliko je to u psihološkom smislu pouzdano? Jedina težina koju bi taj projekat nosio jeste te, da kažemo, kvantitativne prirode. Ono što nam puki brojevi, odnosno statistički podaci, ukazuju. E sad, ono što je generalno kod testiranja problem jeste da ispitanici u psihologiji, ali i u drugim profesijama, je to deo etike, imaju pravo da znaju da su ispitanici i zbog čega se ispitivanje vrši, a to u ovom slučaju nemamo kao. Taj etički faktor dakle, je izostao. Dakle, nemamo pristanak. Jeste, nemamo pristanak. A ono što možemo, s druge strane, psihometrijski, opet da se vratim nauci, da kažemo da je možda prednost u prikupljenju podataka je to što oni ne daju socijalno prihvatljive odgovore, nego se prosto ponašaju onako kako se ponašaju u nekom svom prirodnom habitusu. To nije eksperimentalna situacija u kojoj je simulacija moguća, tako da je to eto, jedna stvar koja bi eventualno ovom projektu išla u prilog. Najlepše hvala na odgovoru. Dakle, načeli smo jednu interesantnu temu koja je vama prilično bliska, pa izvolite, ako imate pitanja za profesora Crnobrnju. Imam ja pitanje za profesora. Čuli smo u početku emisije da svaka kupovina koju obavimo karticom, svako pretraživanje na Google i svaki pokret koji napravimo sa mobilnim u džepu otkriva nam mnogo više nego što možemo da pretpostavimo. Kako i čemu to služi? To služi kontroli, s jedne strane, generalno govoreći, i služi ostvarivanju profita s druge strane. Pratimo se, naš digital footprint je stalno prisutan negde u nekim centrima i tu sad dolazimo do jednog pojma koji obeležava ovaj trenutak, a taj pojam se zove big data. Znači, big data sam po sebi znači da mnogo mesta, mnogo čvorišta akumulira jako mnogo informacija
koje su toliko narasle da predstavljaju jedan nepregledan rudnik potencijalnih manipulacija, kalkulacija i tržišne eksploatacije. Digitalni komunikacioni mediji su faktički ekstenzija nervnog sistema, centralnog nervnog sistema, znači mozga konkretno, što je prosto epohalna novina i kvalitet kome smo težili faktički milenijumima. Da imamo takvu jednu ekstenziju koja, kao što smo rekli na početku, za 20 godina biće milion puta potentnija nego danas. Znači, vi ćete biti super ljudi za 20 godina upotrebom te tehnologije koja će vam biti dostupna prosto kao ova čaša vode. Mene interesuje druga stvar kada je reč o internetu. Kako da znamo kome da verujemo? Kako da znamo tačnije da li je tačno ono što smo pročitali? Postoji li garant istinitosti? Više nema gatekeepera? To je više od jednog pitanja. U jednom pa malo da se i ovaj prošetam. Ali je to pitanje, odnosno taj niz pitanja je nešto što nas stalno okružuje. Svakodnevno se pitamo kako sad u novom tom ambijentu digitalnom verovati bilo kome i bilo čemu, osim samom sebi. Od toga treba da pođemo. Znači, u tom odgovoru verovati sam sebi leži i još jedan mali pojam, a to je medijska pismenost. Odgovorite mi, na primjer, koliko vas koristi Instagram. Ajde, ruke gore. Ova ekipa su, znači, gerila. Koliko je na Facebooku? Znači, skoro svi na Facebooku. Tako se, znači, Facebook još uvijek preteže. E sad, jel se vi osjećate sigurnim kad komunicirate? Koja je vaša tehnika da zaobiđete to prisluškivanje? Prvi korak je da mi zaključamo svoj profil, da, na primjer, ne mogu svi da vide svaku informaciju koju mi na njega stavimo. Mislim da je to prvi korak ka zaštiti naših informacija koje delimo sa celim svetom. Dobro, a drugi korak? Pa drugi korak je da uopšte nemamo nalog na socijalnoj mreži, tako da... Tako je, znači da se skrinete sa radarskog ekrana, što bi rekli, tako? Tako je. Tako. Znači, evo, ovo što sam rekao malo pre, znači, mlade generacije prosto i prirodno razvijaju tu gerilske taktike. Pazite, bez gerilske taktike vi ne možete da ubijete armiju. Je li tako? A ako ste mali, a mali ste. Tako da u tom smislu morate raditi gerilski. Izvolite, predahnite malo pa ćemo nastaviti kasnije. Hvala vam. A kada govorimo već o novim medijima, danas veliku pažnju privlače YouTuberi. Naša koleginica Višnja je htjela da se oproba i u ovoj ulozi, i to na jedan vrlo specifičan način, pa hajde da pogledamo kako. Ćao svima, za danas sam vam spremila novi make-up tutorial. Danas ćemo da govorimo o nečemu o čemu ja zapravo pišem u svojoj ovoj novoj knjizi, to je šminkanje po raspoloženju. To je isto imalo uticaja ove kineske filozofije i vidite ovde da je meni to i dalje jelka, pošto je rekao sam mi da je nešto skoro bila kineska nova godina, pa eto, ja i dalje to slavim. Pre šminkanja treba da operete kosu, jer ako imate masnu kosu, onda lako može neka dlaka da vam se zalepi za šminku i onda to izgleda ružno malo. Znači, za početak treba da stavimo fondaciju na lice da se ono ne bi sušilo, pošto ja imam vrlo normalnu kožu, ja koristim tu fondaciju koja je za normalnu kožu, to vam piše na bočici, međutim ja, da, sada je nemam, ali nema veze, pošto imam dobru kožu, onda nije neophodno svaki put da imate fondaciju. Pošto sam ja danas onako, što bi se reklo, raspoloženo onako blue, stavit ću plavu senku na oči, ali pre toga ću staviti ovu moju omiljenu senku Dark Princess. Mislim, ne morate ni četkicu da koristite, ja recimo više volim ovaj prst da koristim. Jer može bolje da se dobije taj smoky eye efekat, tako se to zove. Sada ću da stavim ovu tamniju plavu. Ju, malo se rasipa. Dodat ću još malkice ove srebrne da bismo dobili taj snežna kraljica look. Vidite kako ovu srebrnu, da bi bila samo naznaka nje, onda ovako brzim potezom ove četkice nju nanosim ovako. I ja koristim ovaj jako zgodan, to je u stvari rezač za ove olovke. Možete njime da režete i krajone različitih debljina,
i olovke za usta, ali i obične olovke, mislim, ni to nikad nije na odmet. Znači, važno je da prvo gornji kapak našminkate, pa tek onda ovi donji. E, sad malo ima i taj dark princess. Super ovi kombinacija snežne kraljice i mračne princeze. Nešto kasnije ćemo videti šta se dalje desilo sa Višnjom, a sada razgovaramo sa jednim pravim uspešnim blogerom. Nenade, ono što vi radite se mnogo razlikuje od ovoga. Kojim se temama bavite? Šta je ono što je privuklo najveću pažnju i koje priče su vama najdraže? Priča sa dušom je sajt koji sam ja pokrenuo tako što sam otišao iz velike novinske kuće i rešio da se oprobam na internetu. Pa to su teme kojih očigledno do sad nije mnogo bilo na internetu. To su priče o ljudima, životne priče o vrednim i talentovanim ljudima koji su promenili svoje živote, ljudi koji su promenili posao, pokrenuli privatan posao, dali negde drugde otkaz, ljudi koji imaju zanimljive hobije, jednom rečju ljudi koji su izašli iz svoje komfortne zone. I najčitanija priča je i dalje, posle godinu i po dana, priča o porodici u kojoj su i suprug i supruga ostali bez posla u istom danu sa tri ćerke, ali su u nekoliko dana došli na ideju da pokrenu posao i da prave kolačiće koje prodaju na Kalinić pijaci. To je priča koja u isto vreme pokazuje da ako se ostane bez posla u našoj zemlji nije sve tako crno, da ne mora da se odmah kuka i da se pada u depresiju. I to je priča koja je, evo da kažemo, u vrhu čitanosti već duže vreme. Evo i naša koleginica Vinka voli da čita vaš blog. Pa evo ima neko pitanje za vas. Sa dušom privukle pažnju, pa me zanima odakle vam inspiracija, gde nalazite te teme? Često do njih dođem u avionu, u autobusu. Čitaoci mi javljaju za neke nove ljude koje su upoznali i čuli. Nedavno mi je jedna moja prijateljica javila i rekla da li si čuo za jednu ženu koja je napravila nove oklagije sa nekim šarama i da sada domaćice mogu samo lepo da utisnu tom oklagijom testo i da se ne muče da prave kalup. I to su te, ja vam ne kažem, su priče sa dušom, priče o ljudima iz naše komšiluka. Mi smo videli čime se bavi Nedad. Da. A vidjeli smo Višnjin prilog. Mene sad zanima samo komentar naše publike o tome. Aha, da li bi neko od vas mogao da nam kaže da li uviđate neku razliku? Pa ovo što je uradila Višnja je zapravo bilo jedan drugačiji pogled na nešto što je danas normalno i blisko našim generacijama. I ove priče sa dušom su nešto što, evo, ja lično do sada nisam imala prilike da čitam nešto takvo. Mislim da je korisno i lepo pročitati neke takve stvari. Evo, ja bi sad, na primjer, sada nakon ovoga što sam čula, imam želju to da vidim, da pročitam. Postoje naravno i priče koje su za vašu generaciju. Recimo, priča jedna od najnovijih je o studentima FON-a koji su napravili prvu karate igricu na svetu, ovde baš u Srbiji, u Beogradu. Tako da imam i te priče o mladim ljudima u posebnoj rubrici Vredni i talentovani, gde prikazujem i predstavljam mlade ljude koji nemaju, nažalost, mogućnost u današnjim medijima da pokažu nešto lepo što rade. Dakle, za svakoga po nešto. Hvala, a mi sada gledamo šta je bilo sa Višnjom dalje. Znači, ja volim da se šminkam od gore na dole. Nekako mi je to mnogo logičnije i u svojoj knjizi isto pišem o tome. Znači, ja koristim ovu maskaru, ona je crvena, mislim, nije crvena, kutija je crvena, maskara je crna. Ja sam u jednom videu isto jedne super koleginice koja, ona radi u Francuskoj, videla sam, znači, ovako, vrlo otresito i treba da gledate na dole. To jeste malo komplikovano jer onda ne vidite, ali navežba se tako. E, ja sam zaboravila obrve da pojačam, da to jeste iznad očiju, ali nije strašno. Ovo je isto super zato što ovde ima taj vosak koji onda to fiksira što ste stavili, da ne može da se skine lako ako pada kiša ili tako nešto. Sada ću vam pokazati još kako da stavite rumenilo. Ja koristim ovo je, mislim, jako lepo izgleda, ove sedefaste boje. I to ovako malo na obraz stavite prvo. Pa onda ja uzmem ovu debelu četkicu, pa se to još malo ovako. I stigli smo do ovog posljednjeg dela, koji je možda moj omiljeni. To je nanošenje karmina.
Ovo je jako jedna lepa boja i meni se lepo slaže uz oči, tako da je baš volim. Mislim, i kutija mi se slaže uz oči, tako da sve to ima nekog smisla. Na kraju to kažu, to se zove karma, kad je sve tako povezano. Znate kako i ovi se uvek stavi malo na prst, pa... Znači, prvo da naglasite ove gornje ivice, da bi vam usta izgledalo veće. Mislim, silikoni, to je po meni jako glupo kad možete sve to i krminom da uradite. I sad... Ostala još samo frizura. Ja mislim da će ovo biti jedan super asesoar. Ima vrlo zgodnu i šnalu, i gumicu, i zihernadlu, pa šta god vam odgovara. I evo ga, Juanita. Ništa, dragi moji, hvala vam što ste gledali. Subscribeujte na moj kanal, to mi mnogo znači. I iščekujte željno moju novu knjigu. Šminka raspoloženja će se zvati, ja mislim. Pa da se vidimo u nekom sledećem klipu. Ćao! Višnja, da li si zaista bila ozbiljna ili je svaka sličnost slučajna? Dakle, da razjasnim, ovo je parodija. Znači, da se ja ne šminkam stvarno ovako. I to što si radila, između ostalog, radila si i zbog naše publike, pa imaš neka pitanja za njih, je li tako? Pa da, ja i dok sam radila ovo i dok sam kao ulazila u celu tu problematiku YouTubera i sve to, naišla sam na neke brojne termine koje čak ni meni nisu baš najjasniji. Pa bih vas, kao gimnazijalce, htjela da pitam da nam razjasnite malo, znači šta su blogeri, šta su vlogeri, šta su youtuberi? Naravno, blogeri su osobe koje svoje mišljenje i sve što žele da iskažu ostavljaju u pisanoj formi na internetu. Vlogeri su osobe, sama reč vlog potiče od video blog, osoba koja snima svoje svakodnevne dešavanja koje mu se dešavaju, svakodnevne radnje. Dok su youtuberi osobe koje najčešće sjede ispred kamere i pričaju, na primjer, eto, imaju make-up tutoriale ili gameri o igricama, tako da to su tri osnovne ključne razlike. I ono što je negde nama najfascinantnije, zašto je to toliko gledano? Mnogi ljudi ne znaju kako se ponašaju i traže uzor u drugim ljudima kako da im oni objasne kako oni da ih rade na pravi način po nekom drugom mišljenju. Da li si zadovoljna odgovorima? Zadovoljna sam. Mi te očekujemo i u narednim emisijama, u nekim novim ulogama, a do tada s nestrpljenjem očekujem tvoju knjigu. Nadam se da ćeš da mi je potpišeš. Obićeš specijalan primjerak čim ja objavim. Hvala ti. A mi se sada selimo u svet digitalne umetnosti na putu ka samospoznaji. Aleksandra, vi ste nam doneli imaginarne mape, dakle pobedničko rešenje na konkursu Evropske mreže digitalne umetnosti i nauke. Šta su imaginarne mape? Ideja za moj rad se bazira na mapama zvezda, odnosno sazvežđa koje imamo ucrtene. I ta sazvežđa smo mi u stvari nasledili od davnih vremena, od Vilonaca, starih Grka. I onda sam ja postavila samo kontratezu, a to je da nemamo to nasleđe civilizacije i da nemamo ovu sliku, a to je ova sazvežđa koja sada poznajemo, da li bismo mogli da grupišemo zvezde u neke potpuno drugačije grupe i da ucrtamo neke stvari koje su nama bitne, odnosno ono što je Vavilonicima bio bik, da li je nama danas kompjuter, mobilni telefon ili nešto treće. I kakvi su rezultati? Pa, rezultati su interesantni. Znači, ja sam ceo projekat postavila kroz jedan upitnik, odnosno te upitnike sam bazirala upravo na onim upitnicima koje najčešće srećemo, a to je na Facebooku, odnosno na internetu. Koji ste lik iz Ratova zvezda, koja ste pesma neke pevačice i tako dalje. Tako sam ja na osnovu izabranih pitanja konstruisala veliki broj simbola, objekata koji će se pojaviti na toj slici neba nakon što ste popunili upitnik i onda on je u stvari vaša lična mapa. Ja moram da priznam da sam bila izuzetno nestrpljiva i da sam taj upitnik popunila pre emisije, ali bih zamolila režiju sada ako može da pusti kako izgleda moja imaginarna mapa. Da vidimo čega tu sve ima. Aha, dakle, tu vidimo bebu, čašu vina, cipelu, sportistu, petla,
Šta znači svi ovi simboli? Postoji taj aspekt da su simboli relativno neutralni. I sad, da li će biti cipela sa štiklom analizirana kao nešto ženstveno ili će biti analizirana kroz negativan odnos prema tome, u stvari ono nešto što će biti lična interpretacija mape samog korisnika, samog gledaoca. Aleksandra, hvala za sada. Upitnik ćemo popunjavati na kraju emisije, a sada idemo do Vinke i njenih gosti. U stvari, Vinka, evo, ja bih da vam se pridružim kako bih imala bolji uvid u onom čemu ćete pričati. Ali Ivana, molim te, samo pre nego što mi ovdje nastavimo, samo da kažem, ja bih voljela da dobijem svoju mapu. Kako? Kako to nikakvih mogu? Problema, kasnije ćemo to da... Da odem ja poslije kod Aleksandra. Poslije ćemo to sa Aleksandrom da rešimo, ali ja bih sad... Čuli ste, svi obećala mi. Ne znam, voljela bih da mi neko detaljnije protumači moju mapu. Kristina, ima li tu nekih psiholoških da, elemenata? Pa sad što dopada mi se upravo ovaj moment što je spomenula Aleksandra, tako da ostavlja prostor otvoren za interpretaciju. Ne zatvaram moguće opcije, moguće alternative, nego vas navodi da o sebi razmišljate šire, a ne uže. Eto, Vinka, ima i to na umu kada Aleksandra tebi bude pravila mapu, a sada, evo, prepuštam vam drugi deo razgovora. Hvala, Ivana. Sad su na redu pitanja publike, izvolite. Mene zanima koje su prednosti, naravno i mane, tradicionalnih medija u odnosu na nove i kada koje treba da koristimo. Ajde prvo da razmislimo ovako. Ako govorimo šta je to novo, šta je staro, ajde prvo da razmislimo šta su to mediji. Ako uzmemo da su stari radio, televizija i štampa, mnogi kažu internet jeste novi mediji, ali drugi kažu ne, to i evropske direktive, ne, to nije mediji, to je platforma na kojoj se nalaze medijski sadržaj. U tim direktivama oni kažu mediji je ono što ima uredničku odgovornost. Dobro je ono što je odgovorno. Dakle, ja mislim da su nam novi mediji doneli onaj kriterijum brzine, jer vi sada znate da sve morate da vidite u realnom vremenu. Ako čujete publiku, ne znam, na autokomandi ste, čujete publiku na stadionu, vi možete odmah na telefonu da vidite da li je, kako kažu, pao go ili nije. Odmah možete da vidite koji je rezultat. Ali to novinar stvara dodatni teret. Zamislite u razgovoru. Vi kada morate nekom nešto odmah da odgovorite, često se pitate, da sam imao barem vremena malo da razmislim. Tako i ovdje, da sam imao barem malo vremena da proverim. Tako da je to ono što čuva stare medije. Provera i odgovornost. Hvala vam. Hvala. A još pitanja za naše gošće? Ja imam pitanje za Kristinu Brajović. Vidjeli smo kako novi mediji utiču na nas, naše odnose i naše živote, pa interesuje me kako da se prilagodimo svemu tome ako nam se ne dopada sve što mediji donose. Veliki zahtev tržišta rada je upravo to da vi ovladate novim medijima i da pokažete veštine snalaženja u digitalnom prostoru. Tako da u tom smislu nisam sigurna da možemo uopšte da biramo, da postavljamo, da dajemo sebi taj luksuz izbora, hoću li postojati ili ne. Druga dimenzija, pretpostavljam, na koju ste sugerisali, se tiče onog mojeg privatnog deljenja, jel? Da se na taj način negde ja privatno makar zaštitim. U tom smislu nepostojanje, odnosno neregistrovanje na mapi socijalnih mreža jeste pomalo možda i neka vrsta buntovnosti danas i avangarde, ali nije nemoguće. Znači, to što vi nemate svoj profil ne znači, moram da ukažem na prostor onda za digitalno nasilje, da neko ne iskoristi to što vi niste aktivni pa da umjesto toga ponudi nešto drugo u vaše ime. Tako da zbog toga je važno da vi postojite, makar da observirate, da monitorišete šta se dešava i da, ako ništa drugo, makar iz pasivne pozicije gradite svoje veštine kako da na to odgovorite. Pitanja još, jel imamo sad za Sanju? Htjela sam da pitam koliko je lično vama internet pomogao, a koliko odmogao u profesionalnom bavljenju muzikom? Ono u čemu najviše može da pomogne jeste samo promocija svoje muzike. A s obzirom da više se muzika ne deli samo audio, već i video, već da se pravi ti video spotovi koji su se kače na YouTube, šeruju po Facebooku, lajkovi i tome sličnom. Prosto taj neki marketinški prostor je nešto što internet svima nama muzičarima obezbeđuje. Ali ono što je zapravo loša strana interneta, onako kako ja to posmatram, jeste dešava se da mlađe generacije pretežno odlučuju da ostanu kod kuće i da eto pre poslušali pesmu ono u live izađu na internetu nego li otišli na koncert. Hvala vam najlepše. Mi ćemo se vratiti dalje, Ivana. Mi smo sad govorili negde o novim medijima, o tome kako se transformišu stari, ali mene posebno zanima perspektiva starih medija, kako će se menjati. Pa vidim to ovako. Dakle, da bismo mogli da vidimo budućnost, potrebno je da dobro upoznamo prošlost, pa obrati pažnju na sljedeći prilog.
Najstarija sam od sve tri zgrade RTS-ovog kompleksa u centru grada. Moj tvorac je bio Rajko Tatić, dvorski arhitekta kraljice Marije Karađorđević. Prema zamisli iz te davne, 39. godine, trebalo je da budem đačka trpeza. Ipak, na kraju, posle niza godina i adaptacija, u mene se useljava televizija. 66. se negde Aberdara završila. A Takovska je bila u fazi projektovanja. Da, ja sam tada bila u fazi projektovanja. Završena sam 1967. zahvaljujući arhitekti Ivanu Antiću. Isto kada i moji susedi i vršnjaci, Dom pionira i Malo pozorište. Kompleks grada u Takovskoj akademik Antić je projektovao sa fasadom od crvenog belovodskog peščara, koji je kao kamen primenjen i na crkvi Svetog Marka. I ja se, zahvaljujući neovizantijskom stilu, lepo uklapam u okruženje. Da, moram priznati da zajedno činimo odličan spoj. Pa čak i sa ovom klinkom koja se pojavila početkom 90-ih sa staklenom fasadom. Moja staklena fasada kao i 13.000 kvadrata novog prostora delo su arhitekata Dragoslava Maričića i Miomira Lužajića. U novoj zgradi Aberdareve projektovan je taj novi ulaz, prekopiran je praktično ulaz koji je bio na staroj zgradi, ali on do današnjeg dana nije završen. Što ne znači da neće, a tada ću imati još više sličnosti sa starom zgradom, pa ćemo se, nadam se, bolje slagati. Kontrast je veliki između Takovske i Aberdareve. Moram reći da začudo danas, kad gledam ovako posle dosta godina, koliko radim već ovde, da je taj spoj meni u redu. Kompleks od tri zgrade, jednostavno mislim da je to deo istorije. Istorija, posebno meni, nažalost, nije uvek bila naklonjena. Još uvek imam užasne ožiljke od one aprilske noći 99. kada je u mojim prostorijama stradalo 16 zaposlenih. U znak sećanja, tim neoarhitekti osmislio je skulpturu čija je realizacija u planu. Samu strukturu čine vlat i trave, 16 metara visoke, koji imaju pomeranje po jednoj osi. One su posvećene, naravno, postradalima u NATO bombardovanju. Uprkos bolnim sećanjima i generacijskim razlikama, nas tri predstavljamo jedinstvenu celinu. U nama su prošlost i budućnost povezane brojnim hodnicima, koji mnoge često zbunjuju, pogotovo pri prvom susretu. Prvi susret sa ovom zgradom nije bio dolazak u nju, nego u zgradu preko puta u Dom pionira, gde sam ja krenula u dramski studio. E onda je trebalo da nešto snimamo ovde u dečijem programu i taj moj utisak ulaska u zgradu i hodanja hodnicima, nikako da stignemo do tog studija gde treba nešto da se snima, pomislila sam, Bože, pa kakva je to zgrada koja nema kraja. Ja kažem svakom novajliji koji dođe u zgradu RTS-a i koji namerava da se zadrži, da da sebi fore negde oko mesec dana da se navikne na sve hodnike i na načine kako sve možeš da uđeš, ali i da izađeš iz zgrade. Sećam se da mi je utisak prvi put kad sam prolazio zgradom, da to jeste jedna vrsta lavirinta. I ne samo lavirinta, već i televizijskog muzeja i vremeplova. Koji će nastaviti da vas vodi u svet znanja, informacija i zabave. Čekamo vas na istom mestu. Ivana, posebno ljudi koji rade na televiziji se užasno pripomisli, malo pre smo o tome pričali i sa Miricom, užasno se pripomisli da možda neće biti televizije. Da, i šta bismo onda mi radili? Šta bismo onda mi radili? Pa vidi, ti i ja možemo sad samo da nagađamo, ali bolje da pitamo nekoga ko to mnogo bolje zna od nas. Profesore Crnobrnja, da li smo se bez razloga zabrinule ili... Pa svaka generacija sa svakim novim medijem ima taj zaista strah, pogotovo profesionalci koji misle da će radno mesto da iščezne. Naravno da neće. I mi stalno ponavljamo to da je došlo do jedne situacije u kojoj se sad mi nalazimo kao svedoci jednog ozbiljnog braka između interneta i televizije. Taj brak je iz interesa. Znači, ne postoji ta produkcijska snaga koju može bilo ko na internetu da prosto iznedri, koja može da se meri sa snagom ovog studija koji ima 7 kamera, 7 profesionalaca koji rade nešto van serijski. To znači da mi možemo u suštini da odahnemo. Hvala, sada vas prepuštam publici. Zanima me sam koncept interaktivnosti kada je reč o televiziji i dokle se stiglo s tim.
Pa kada je reč o samoj televiziji i interaktivnosti, tu su na početku sve se bili oni, one ponude, hoćete da gledate ovu kameru, vi sami da birate šta ćete da gledate. Međutim, to su opet samo bili eksperimenti koji bi nas doveli do ovog stanja, te neke hibridne konvergencije u kojoj svi mediji u stvari rade na tome da uključe korisnika kao ravnopravnog proizvođača sadržaja. I to je ta interaktivnost. Od pre izvesnog vremena videli ste na Instagramu. Znači, vi se pojavite sa video prilogom na Instagramu. Instagram obavesti sve da ste vi na video, ili tako, realnom vremenu. Ko hoće gleda vaš TV program i tako dalje. Tako da mi dolazimo do toga da se u stvari granice između medija brišu i to je ono što je najbitnije. Znači, ljudi mogu da učestvuju u svim mogućim niš kombinacijama. Tako? Znači, vi možete s nekom ekipom iz Kine da pravite interaktivnu televiziju. Tako? Da budete deo kineskog TV programa. Danas, sad, u ovom trenutku kad mi pričamo. Mene zanima šta će u budućnosti nuditi tu interakciju između čoveka i tehnologije. Šta će biti ta spona koja će ih vezivati? Pa ideja jeste ta da se putem tehnologije faktički mi obraćamo što efikasnije, što brže i što lakše svom prirodnom i svom tehnološkom okruženju, a to postaje jedno isto. Čovek ide, zaista ide u tom smeru, da se sjedini sa mašinom. I ta interaktivnost između čoveka i te buduće mašine i tog budućeg ljudsko-digitalnog bića je faktički suština probavanja te interakcije i njene lakoće i njene te, da kažemo, efikasnosti. I radi se na što većoj u suštini efikasnosti i lakoći kontrole. Profesore, hvala vam. Evo, vraćam vam vašu stolicu. A vama se još uvijek neću zahvaliti, iako ste bili zaista sjajni, jer ukoliko među vama ima onih koji bi želeli da se oprobaju kao blogeri ili vlogeri, slede pitanja za Nenada. Izvolite. Imate li savete za početnike koji bi htjeli da imaju svoj blog? Kako da počnemo? Naravno, to uopšte nije teško, kao što mnogi misle. Domen ne košta mnogo, hosting takođe. Bitno je samo da smislite šta ćete da radite. To je ono što je prvo. Pre svega odredite ideju, odnosno temu kojom ćete se baviti. Vidite da li ta tema postoji u Srbiji. Čak i da postoji, napravite na drugačiji način. Originalnost je nešto što je najvažnije. Ja to stalno u svojim pričama potenciram. Recimo, nedavno sam pisao jednoj obućarki u Beogradu i znate zbog čega je njena priča bila toliko čitana? Mislim, ima žena koja se bave tim poslom. Zato što je to jedina žena koja popravlja starke. I to je nešto što su moji čitaoci odmah videli i to je nju izdvojilo. Da neko neguje stari zanat, ali na drugačiji način. Kako vidite budućnost blogera? Budućnost blogera. Ono što bih rekao jeste da će se blogeri u nekom narednom periodu još više specijalizovati. I mislim da ti novi blogeri koji će doći upravo iz tog miljeja, znači koji će biti specijalizovani, su oni koji su pratili tržište, odnosno zahteve tržišta. Kao što sam se ja, da kažem, krenuo da radim životne priče koje postoje, vi ove priče koje ja radim u drugom obliku, imate u svim medijima. I ja svakog dana dobijam nevjerovatno veliki broj mailova od televizije koje bi htjeli da ih ekranizuju, u pitanju je samo moj odgovor na tržište. Na tržištu ima previše loših vesti. Ja sam ponudio lepe vesti, istinite, što je isto vrlo važno, i one se čitaju. Tako da blogera će biti još, ali će oni biti usko stručni u, kao što rekoh, oblastima. Da će to biti sport, gastronomija, bit će možda više blogera koji će se baviti veganskom ishranom i svim onim čime smo okruženi u poslednje vreme. Nenade, najlepše vam hvala. Obećam vam da ćemo zapamtiti sve ovo što smo čuli, posebno višnje, jel tako? Da, i ono što se kaže, dajte mi like na Facebooku. Naravno. Vinka, uželili smo se tebe i tvojih gošći. Naravno, ali pre toga da vidimo još nekoga ko voli da se slika. Nije višnja jedina. Pa pitam se baš ko bi to mogao da bude. Samo ću da ti kažem, onaj ko pita. Ogledalce, ogledalce moja, najlepši na svetu koja. Selfie kultura je u svakom slučaju narcistička kultura. Osoba je normalna i treba da voli da poštuje sebe. Ali kad kažem patološki narcizam, mislim na preterano samoljublje i preterano zaokupljenost sobom. Selfie govore o našoj potrebi da se potvrdimo pred drugima, da se prikažemo boljima u lepšem svetlu, da bolje izgledamo, da smo prisutni na nekim zanimljivim mestima. Selfie kultura nam govori da živimo u jednom egocentričnom društvu. Svi smo mi danas pomalo narcisi. Selfie kultura je direktan proizvod
potrošačke kulture i tržišno usmerenih medija. I na taj način privatno u potpunosti postaje javno, a mi postajemo roba. Pa kako je sve počelo? Verovali ili ne, prvi selfie snimljen je 1838. godine u Filadelfiji. Da, da, a reč selfie prvi put je upotrebljena 2002. godine na jednom australijskom forumu. 2014. uvedena je u Oksfordski rečnik kada je proglašena i za reč godine. Mislim da su mediji pre svega zaslužni za to što je selfie kultura dobila na jednom ubrzanju. Ne mislim da je tehnologija kriva za razvoj egocentrizma. Ja lično ne umem da napravim selfie, niti volim tu vrstu fotografije. Ja pravim selfije i imam Facebook profil. Ja više volim da pravim neke fotografije u kojima se vidi pozadina i gde postoji onaj treći plan ili neki bolji kadar. Neke istraživanja pokazuju da je ajde do jedna fotografija dnevno prihvatljiva, ali više od tri već znači da imamo tendenciju da hranimo naš ego. Da li znate da u proseku na godišnjem nivou provedemo 54 sata snimajući selfije, što je čak preko 2 dana? A pretpostavlja se da će generacije rođene posle 1980. godine snimiti oko 25.000 selfija u životu. Selfie fotografije su uniformisane zato što potrošačko društvo teži da formira unificirani životni stil. Imate fotografije na kojima uglavnom devojke puće usta ili ironično to rade. Usta su često u fokusu, tako da ima specifična poza vrlo. I druga vrsta fotografija koja mislim i jeste najčešće kada je selfie u pitanju je ona gde vi imate izgubljeni izraz lica zato što pokušavate tehnički da uradite, da napravite tu fotografiju što boljom, a zapravo ne možete jer vam selfie stick to onemogućava. Da li znate da je veća mogućnost da stradate snimajući selfie nego da vas pojede ajkula? Zanimljivo je na šta su sve ljudi spremni zarad potrage za savršenstvo. Selfie sa sobom nosi i tu dozu opasnosti ukoliko se slikate na nekim liticama ili na nekim nepristupačnim predelima. Kada osoba potvrdu za njenu vrednost dobija kroz pažnju drugih osoba, onda je zaista spremna na takve ove situacije koje čak i ugrožavaju život. Moguće je da takav način fotografisanja može da se reguliše, mada ne znam da li je jedna država takav neki zakon ili propis uvela. Mislim da je velika šansa da prosto radimo sa mladim ljudima i da podižemo prosto nivo svesti o ovim negativnim aspektima selfie kulture. Mi zaista gubimo kontrolu jer zaboravljamo polako ko smo mi u stvari. Nemojte verovati savršenim fotografijama ljudi koje vidite. Jednostavno, budite vi. Svoji. Jel može? Odlično. Mi smo videli prilog o selfie kulturi. Na neki način to je posledica ovog vremena u kome živimo. A Kristina, ono što nam mediji danas omogućavaju jeste da istaknemo sebe u prvi plan. I to je ono što mnogi danas rade. Zašto je to tako? Kakve to posledice ostavlja na ljude? Problem je možda to što se dokolica ne koristi na neke bolje načine. Već su mediji ti koji nas u potpunosti nam negde daju nam iluziju da smo uvek u komunikaciji, da smo uvek negde, da smo uvek deo neke grupe koje pripadamo, što je zapravo, da se vratimo na to, samo iluzija. Blokiraju, malo zaustavljaju, inhibiraju neku našu intelektualnu radoznalost, proces usvajanja znanja. Isto tako i odnosi su nešto što je također na neki način redukovano zbog toga što se pretpostavlja da o svima sve možete da saznate i da ne morate ni da pitate. Like vam nosi u psihološkom smislu možda i 10 puta više težine psihološke nego što je to zagrljaj, rukovanje, razumevanje. A u vezi sa tim, Milice, sada je sve češći taj koncept građanskog novinarstva, pa smo i u situaciji da sve veći broj građana preuzima ulogu novinara na društvenim mrežama. Da li je to dobro ili loše? Ja mislim da građani ne preuzimaju ulogu novinara, da su više substitut, a ne suplement profesionalnom novinarstvu, kao što alternativna medicina može da pomogne tradicionalno, ali ne može da je zameni u najvećem broju slučajeva. Ali ja mislim zaista da građansko novinarstvo, odnosno uloga nova aktivnog participanta koji je, zahvaljujući tehnici, ušao, dakle, trudi se da utiče na profesionalce, značajna. Dakle, vi imate sve češće terorističke napade kada vam prvi video materijal pošalje građanin i to jeste jedan od tradicionalnih izvora informisanja. Dakle, on je jedan od izvora. Ne sme biti jedini ako ćete
da budete profesionalni. Sa druge strane, građani, pogotovo na društvenim mrežama, vrlo lako detektuju krnji profesionalizam, vrlo lako detektuju da kada neke informacije ne mogu da uđu u tradicionalne medije i onda imate potpunu eksploziju na društvenim mrežama. Taj prostor je za novinare značajan, za teoretičare vrlo dragocen za proučavanje. Taj prostor ima ogromne uticaje i na novinare i na donosioce odluka. Ali, dakle, to može da bude i potpuni fijasko za tradicionalne medije koji vrlo lako mogu da se okliznu na tom terenu. Sanja je malo pregovorila o svojoj profesiji. Vi imate i tu ono što se zove taj aktivizam iz fotelje. Dakle, ona je rekla, ljudi gledaju moj spot iz sobe nego da dođu na koncert. Tako se i dešavalo, recimo, da izveštavate sa nekog mesta gde su se najavili učesnici, ne znam koliko, da ih je vi dođete i shvatite da će ih mnogo doći, ali kod kuće. Tako da, vrlo opasan teren koji mora da se normira ako mislimo da iskoristimo sve njegove prednosti, jer ih ima. I baš u vezi sa tim, da li možda stari mediji vama, Sanja, mogu da pomognu u poslu i dalje u nekim segmentima više nego internet. Prenos što se mene lično tiče i to što sam ja mogla da primetim jeste to što zapravo na internetu nedostaje mi sagovornik da razgovaram o tome šta sam došla da predstavim. Meni je najlakše da me neko pošalje pitanja na e-mail i ja ću lako da odgovorim na ista ta pitanja za neki portal muzički ili o čemu god da se radi. Ali prosto, eto, ja volim taj kontakt među ljudima. Ali ono, da li mogu stari mediji da pomognu više nego novi? Ne bih mogla da poredim s obzirom koliko nekako više se prostora daje, posebno muzici kojoj se ja bavim, vrlo je malo prostora u medijima za alternativu. Mnogo je lakše obratiti se konzumentima pretežno interneta negoli televizije, radija i pisanih medija. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Ja sad idem polako do Aleksandre. Da praviš svoju mapu neba, jel? Da, da. Samo izvoli, možda saznaš nešto novo o sebi. Da. Pa posle ćeš mi ispričati, jel tako? Da, da, sve ću posle da ti kažem. I dok Vinka pravi svoju imaginarnu mapu neba, mi ćemo vas upoznati sa bivšim učenicima matematičke gimnazije koji su se otisnuli u svet i pokazali da za njih nema prepreka. U tome su im pomogli novi mediji. U ovoj epizodi imamo jednu romantičnu priču iz sveta nauke. Dvoje mladih naučnika, Danica i Mihajlo, zaljubljeni su u matematiku, ali jednu u drugo. Danica je bila student generacije na Matematičkom fakultetu u Beogradu, a Mihajlo veoma uspešan student na Trinity College u Cambridgeu. Sada žive na relaciji Velika Britanija-Nemačka. Javljaju nam se iz Bona, pa da ih upoznamo. Bravo, ja sam Mihajlo Cekić, student doktorskih studija iz matematike na Univerzitetu u Cambridgeu. Sad sam u trećoj godini. Pre toga sam studirao osnovne studije iz matematike takođe na Cambridgeu. Bavim se konkretno geometrijskim inverznim problemima, što je u suštini deo teorijske matematike. Moje ime je Danica Kozanović, ja sam student postdiplomskih studija na Univerzitetu u Bonu u Nemačkoj. Pre toga studirala sam jednu godinu master studije u Cambridgeu, sve to iz teorijske matematike. Konkretno, sada se bavim niskodimenzionom topologijom, što je jedna oblast, da kažem, bliska geometriji. Danica i Mihajlo razvijaju teoriju matematike koja je često inspirisana nerešivim problemima. Za svoje radove tokom studija dobili su razne nagrade i njima ništa nije teško jer međusobno dele rezultate do kojih dolaze, ali i nedoumice. Iako se teorijom bave radi nje same, postoji mogućnost da njihov rad jednog dana nađe i primenu. Izbor da se bavim teorijskom matematikom za mene uopšte nije bio lak. Pre svega zato što uopšte nisam ni znala kako izgleda baviti se teorijskom matematikom. Kroz studije sam se upoznala sa mnogim modernim disciplinama i shvatila da postoji neiscrpan izvor matematičkih problema kojima se ljudi bave. Ono čime se ja bavim trenutno, razviće matematičke teorije koje se bavi nekim apstraktnim problemima koje možda ne more da kasnije da nađe primjenu. I naveo bih primjer primjene X zračenja u medicinske svrhe koje je otkriveno 50 godina nakon otkrića matematičke teorije radonove transformacije. Da pogledamo kakav je studentski život ovog uspešnog para. Cambridge je jedan studentski grad koji ima živu naučnu zajednicu i koji organizuje razna naučna predavanja, skupove, konferencije itd. Istakao bih da sam deo organizacije Srpskog društva u Cambridgeu, koja ima za cilj da okupi studente sa poreklom iz Srbije kroz organizaciju raznih predavanja, proslava praznika. Da, složila bi se da je Cambridge jedno zaista specifično mesto, baš zbog toga što je sve podređeno studentima i sam centar grada čine koleđi. Kako se tebi dopada u Bonu? U Bonu sam sad samo dva meseca,
Trenutno se nalazim u mojoj kancelariji na Max Planck institutu za matematiku. Život ovde mi se već dopada i prilično drugačiji od Cambridgea, ne samo zato što je grad mnogo veći, već je i život u Nemačkoj drugačiji od Engleske. Isto tako postoji mnogo dešavanja i zaista imam priliku da upoznajem stručnjake iz moje oblasti iz celog sveta. Danica će jedan deo svojih doktorskih studija provesti na Berkeley univerzitetu u Americi, a Mihajlu je ostalo još malo da završi svoje doktorske studije. Jedino što za sada znaju je da će ostati u svetu nauke. Evo vidim da si i ti dobila svoju mapu, da li si zadovoljna? Jesam. Moram da ostanem posle emisije da mi Aleksandra i Kristina rastumače mapu. Evo i ja ću vam se vrlo rado pridružiti. Nego, Aleksandra, koliko u imaginarnim mapama ima nauke, a koliko umetnosti? Pa ima dosta nauke, zato što je projekat i rađen za konkurs Arts and Science. Nauka koja je podloga za ovaj umetnički projekat je u osnovi astronomija, a drugi veliki aspekt je upravo psihologija, zato što se ja baziram na recimo fenomenu apofenije, što je stvari sposobnost našeg mozga da popuni one praznine koje fale u ovim mapama ili da nađe asocijacije i da sam sebi objasni ono što je tamo bitno, a da zanemari ono što ne razume i što ne želi da objašnjava. Nadam se da smo Vinka i ja lepo popunile te praznine. A šta nam ova mapa govori o svetu novih medija? U ovom smislu ovog rada, digitalni mediji su najbolje prikazani. Tako da umetničko delo nije samo ono što proizvedemo u nekom, kao umetnik proizvede u nekom vremenskom periodu, nego rad nastavlja da se generiše na osnovu ulaza koji donosi publika, odnosno oni koji gledaju rad. A da pređemo mi sa teorije na praksu. Evo, Sanja će nam se pridružiti. Da, vrlo rado. Hajde, Sanja. E sad, dakle, da vidimo taj kviz o kom smo pričale. Jako uzbudljivo. Dobro, samo da izađemo. Izvoli. Hvala. Dakle, imaginarne mape. Da li treba da... Dobro. Izabereš. Ne bih znala. Kada biste mogli da promenite posao, izabrali biste da budete fizičar, modni dizajner, psihijatar, medicinska sestra. Ovo je važno. Psihijatar. Psihijatar. U životu nećete propustiti da odete na safari, Bali, planine, muzički festival. Reći ću Bali, pošto na mnogo muzičkih festivala sam bila i pevala, a to reći ću Bali. Pa da. Bali. Muzički festivali mogu i preko interneta, je li tako? Muzičku pogledu vašeg života... Izgleda. Aha. Beyoncé. Beyoncé, žena mog života. Kojim bojima se naćiš okruženi? Vatrenim, vazdušnim, morskim, zemljanim. Uvijek da bi se tovirali, Bože. Pa već imam i na leđima i na ramenu. Pa onda treća. Kako sad? Treća. Neka treća varijanta. Nek bude bilo gde. Noge slabo. Aha, jesam li? Ok. Sad. Šta to je to? Aha, imam tri mačke. Mislim, to je sad. Pa imaš mačke? Imam. Kažem, imam ja. Super. Kao ja imam tri mačke. Pizza, pobogu naravno, kao da me poznaje. Patike, zvezde. Zvezde, to stvarno sad. Jo, sidro. Sidro. Super. Love. Pantalon. Love. Love kao ljubav. Love kao ljubav. Ali sam love u horoskopu, tako bilo bi super da imam love. A Sanja, koja bi pesma mogla da odredi vaš psihološki profil? Pa mislim da to već piše u ovoj mapi. Pa ja love, ne znam. Love. Unconditional love, the kind that comes from the above. Unconditional faith, be patient, sit and wait. Bravo. Divna pesma. Upravo zato ćemo uz nju i da odjavimo emisiju. Ali pre toga da se podsjetimo šta smo saznali. Pa kada je reč u medijima, to je kao da idete na trku. Znači, ako želite da ih pratite, to je kao poput maratona, je li tako? A tokom ove trke razvijajte kritičko mišljenje i vodite računa o privatnosti. I ne zaboravite na interaktivnost u svakom smislu te reči. Inspiracija je svuda oko nas. Uvek postoje novi i kreativni, kvalitetni načini da poručite svetu ono što ste naumili. Bilo da ste youtuber, bloger, vloger. U Studiju znanja vas očekujemo i sledeće nedelje. Ako ste nešto propustili, emisiju možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu RTS-a u okviru obrazovno-naučnog programa. Doviđenja!